ovaj manastir Sveti Jovan Krstitelj, ja bih rekao da je to zaštitni znak Krupca. Predivan, prelep manastir, skoro je asfaltiran put do manastira, tako da je sad sve to mnogo dostupnije i prijatnije. Krupac je u daljini, uskoro ćemo stići, put je dobar, ali je uzan, pogotovo uveče. Nije bezbedno za one koji idu peške ili biciklama, ali tako je kako je, do izvora je put osvetljen, na ovu stranu nije. Ovo je Krupačko polje. Krupac je u daljini, za nekoliko trenutaka ćemo tamo stići. Leto je na izmaku, žetva je završena, uskoro će berba kukuruza, ljudi su u poljima, tako da veoma je teško raditi ovakve priloge i ovakve projekte sa ljudima koji spajaju, da tako kažem, dane i noći kako bi radili poljoprivredi. Vidjet ćemo kakav ćemo uspjeh imati ovde u Krupcu. Evo, približavamo se selu. Krupac je jedno od najvećih sela ili najveće selo u Pirotskoj opštini nekad, sada u gradu. Da se ne naljute Temštani, ali otprilike je tako. Evo da zastanemo. Stižemo u Krupac. Inače, Krupac je jedno od sela koje ima sve. Čak su rađene i neke sporedne ulice, asfaltirane. Imaju kompletnu infrastrukturu. Tako da je to selo koje po uslovima ima sve ono što ima grad. A da li meštani ovog sela to vrednuju i da li žele da se vrate u svoje selo, to je pitanje na koje smo krenuli da tražimo odgovor. Prepodne je negdje oko 10 časova. Ne znam kako Krupčanci dele ovo svoje selo, ali da li to je i donje i gornje selo, ne znam. Tek ovo je onaj prvi deo do centra, malo je neobičan. Vidite, nigde nema nikoga, samo ljudi u traktorima, a radi se. Ja bih rekao da je to donji deo sela, ajde tako da ga nazovem. Krupac. Evo starih ljudi. Dedo, dobro jutro. A ovi mladi su možda krenuli u grad. Spremaju se ljudi za posao. Amatori idu u nabavku. Ovo je spomenik. Spomenik palim ratnicima u ratovima od 1912. do 1918. godine. Spomenik podižu potomci i meštani sela Krupac 15.9.2008. Sećam se kad je bilo otvaranje. Ovde je dom, tu se događaju sve glavne stvari. Ovo je nekad valjda bio zadružni dom, ko zna šta, ali je propalo. Evo na prodaju kuće. Čovjek koga tražimo, koji ima mlekaru, trebalo bi da je tu negde. Sad ćemo da pitamo. Evo, to su sve ulice poprečne koje su asfaltirane. I to skoro.